Kako izgleda kada radni dan provodite na subjektivnih preko 40 stepeni, najbolje znaju radnici Beograd puta koji su radno leto započeli rekonstrukcijom centralnih gradskih ulica. Ministar za rad Zoran Đorđević apelovao je na poslodavce da poštuju zakon o bezbednosti i zdravlju na radu i da svoje radnike na terenu, ali i u zatvorenim prostorijama koje nisu klimatizovane, bez preke potrebe ne izlažu visokim temperaturama. Saveti lekara su jasni. Preporuka je da je razlika nekih 8 stepeni između spoljašnje i unutrašnje temperature, ali kada znamo da je spoljašnja temperatura 36 do 38 stepeni, to je apsolutno onda nema prostora da se pali klima ako bi gledali da bude 8 stepeni razlika u temperaturi. Ali nešto što je najidealnije za unutrašnju temperaturu, to je oko 22, 21, 22. Ispod toga to je stvarno jako veliki udar za organizam. Da bismo izbegli zdravstvene tegobe koje korišćenje klima uređaja može da proizvede, potrebno je da ih servisiramo makar jednom godišnje. Redovan servis klima uređaja čuva naše zdravlje jer se na filterima klima i u njenoj unutrašnjosti mogu skupiti prašina i štetni mikroorganizmi. Zato svi proizvođači preporučuju redovno čišćenje filtera. Vlasnici klima uređaja moraju da znaju da oni moraju sami da peru filtere i da se redovnost čišćenja tih filtera razlikuje od mikroklime u kojoj se nalazi taj uređaj. Negde može da se isprlja uređaj ili filter za 7 dana, a negde se neće u istoj toj količini isprljati ni za 2 godine. Tako da oni treba da prate zaprljanost filtera i da sami vade te filtere i peru ih. Na taj način će se sprečiti prljanje unutrašnjeg dela klima uređaja. Kada se beogradski asfalt usija, nije nikome lako. Klima uređaje bismo najradije poneli sa sobom, ali pošto to nije moguće, drugi vidovi osveženja su neophodni i poželjni.